Čak sam ja na streamovima zanimljiviji od bake prasne. Šta treba da kažem da je guh sajan? NPC lider, svi u četu! W za NPC lidera, godinita! Golda pita. Da, istina. Znaš ko mi kaže da sam NPC lider? Baka prase, ajmo dalje. Da, evo ako vidi, imam jedno pitanje za tebe kao i za sve ovdje. Zanima me tvoje mišljenje o aktualnoj situaciji, ko ti je bolji streamer, youtuber, Baka ili Simi? Bajda, nagađamo, šta će da kaže, ljudi, poda! Simi? Dobro. Pa, neću sigurno da kažem da je Baka Prase najbolji streamer na Balkanu. Pa ljudi, zar... Aj sad budimo realni, da li je Baka Prase najbolji streamer na Balkanu? Evo, napišite da ili ne. Da li stvarno bilo ko misli da je Baka najbolji streamer kad lik nikakav content ne pravi? Pa čak sam ja na streamovima zanimljiviji od Bake Prase, te svi su napisali ne, nijedna osoba nije napisala da u chatu. Evo, pogledajte. Mislim, ja sam samo realan kontaš, evo, bukvalno 1000 ljudi spamuje, ne. Zato što Baka ne pravi nikakav kontent na livestreamu, tako da ono, naravno da nisam rekao da je on najbolji streamer. Pod B, Simi Geđa, pod C, Simi Ratkoslava, pod D, Simi Mihajlo Madić. Šta će da kaže Goldenito, molim vas, glasajte. Glasajte u chatu šta će Goldenito reći. Pa mislim, Simi je... Aj, Simi! I šta, stvarno, on stvarno misli kao da je to smiješno. Pa, nisam rekao nešto što nije istina, brate, razumiješ? Bolji streamer na Balkanu. Aj! A šta treba da kažem da je Guh Sajan, Hellcase, najbolji, razumiješ?